Najbolja sportistkinja Mladenovca, Kobi Drugine i Jelena Milivojčević, poslednjih nekoliko godina, sjajni rezultati u prošloj odlični, da kažem u ovoj čak i bolji, nedavno na prvenstvu Evrope i bronza, prošle godine zlato na balkanskim igrama, zlato na mediteranskim igrama, sjajni rezultati karatista Mladenovca, pa i vaš, da. Tako je, veliko mi je zadovoljstvo što sam već petu ili šestu godinu za redom sportistkinja Mladenovca. Hvala opštini Mladenovac, Sportskom savezu i svim građanima. Da, da ne kažemo da tu nema drugih takmičarki pa stalno Jelena, nego jednostavno rezultati tu idu kako treba. Tako, pa trudimo se da budemo u kontinuitetu. Kao što ste rekli, prošla godina je jako uspešna, ova je još bolje možda krenula. Krenula bolje, da. Tako je, osvrnulo bi se eto na ovu godinu. Evropsko prvenstvo je bilo pre tri nedelje, uzela sam evropsku medalju. Očekuje nas balkansko prvenstvo ove nedelje, nažalost koje ću preskočiti zbog povrede, ali nastavljamo do kraja godine ozbiljnim tempom. Da, imamo tu i premijer lige nekoliko, ima i svetsko prvenstvo u ovoj godini, tako da dosta tih. Tako, ove godine imamo još šest premijer liga i serija A, koje su bodoviće gde se skupljaju bodovi za olimpijske igre 2020. Svetsko prvenstvo je sledeće godine za seriju, ove godine prvenstvo sveta za kadeti, juniori i mlađe seniore. Nastavljamo normalno sa radom, kao da se ništa nije desilo i idemo punom parom. Da kažemo da olimpijske igre su malo specifične za karate, nema pet kategorija, nego ima tri, samo 10 takmičara iz celog sveta idu, tako da će to biti pakleno. Tako, moja kategorija i kategorija... Tako, moja kategorija i kategorija iznad se spaja, znači preko 300-400 takmičarki se bori da uđe među 10, tačnije među 8, jer postoje domaćini i wild card koja se zove, koju daje Svetska karate federacija. Da, ali sigurno mi nećemo biti u taj wild card, verovatno Srbija ne vere. Pa ne znam, nećemo da se osamljamo na to, potrudit ćemo se da što bolje odradimo premijer lige, odradimo taj kvalifikacijni turnir koji nas očekuje sledeće godine i da damo maksimum da, ako uspemo, se plasiramo na olimpijske igre. Verujem da će tako biti, Infoem je uvek na zadatku, pratio je karate i do sada davao punu podršku normalno. Verujem da će tako biti dalje. Hoće, potrudit ćemo se, hvala vama.